Poštovane dame i gospodo, uvaženi gospodine Bečić, upravo ste povredili član 32 Poslovnika koji definiše delanje potpredsednika Narodne skupštine, naročito ono koji predsedava sednici. Kako? Tako što najpre niste dozvolili jednoj dami, našoj koleginici, narodnoj poslanici gospođi Jerkov da dovrši svoje obrazloženje i ne samo to, nego ste potom čak i ovako povikali, zagalamili, povišenim tonom se obratili gospođi Jerkov. Vi ste sami tokom današnje sednice imali više uputa prema narodnim poslanicima da govore malo tiše. Evo i meni ste takođe govorili, rekli da sam nepopravljiv. Ja mislim da ne bi bilo ni celishodno da sam popravljiv, poštovani gospodine Bečiću, prema vašim merilima. Ali kada je reč o jednoj dami, narodnoj poslanici, koleginici, ja sam smatrao da je red da ovde vam skrenem pažnju da malo primerenije se ophodite prema svojim koleginicama. Hvala.